Posao na otvorenom ne bi trebalo da se obavlja u periodu najtoplijeg dela dana. Od 11 do 16 časova poslodavci bi trebalo da reorganizuju i rad u proizvodnji u toku velikih vrućina. Navodi se u smernicama za bezbedan i zdrav rad na otvorenom pri visokim temperaturama koje je izdalo Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike i Uprava za bezbednost na radu. Do 11 časova da se vrše radovi, u periodu od 11 do 16 časova moramo napraviti pauzu. A tek pod 6 časova se nastavi proces rada. Mi znamo da privreda tu trpi, ali nama je u svakom ovom konkretnom slučaju najbitniji ljudski život. Dakle, da zaštitimo ljude, da ne dođe do povreda, da ne dođe do smrtnih slučajeva, a proces proizvodnje i ekonomija će svakako izdržati taj period. Reorganizacija rada je i zakonska obaveza prema Zakonu o bezbednosti zdravlja na radu, jer pri visokim temperaturama može doći do toplotnog stresa. Poslodavac je dužan da obezbedi sve potrebne uslove za bezbedan rad, što se odnosi i na proizvodne pogone, gde se rade i tri smene, a tu je obavezno redovno provetravanje prostora, makar prirodno, ukoliko nema klimatizacije. Sve preko, daj kažemo, 30 stepeni je i itekako otežavajući radnicima da rade bilo kojim okolnostima. Dakle, taj period, noćni je ok, noće smene su u redu i negdje do 10-11 časova isto može se izdržati. Ali mi imamo firme ovdje kod nas u industrijskoj zoni gdje nas se poslodavci žale da su različitim merama pokušavali i jednostavno ne mogu da izdrže. Toliko bude temperatura tih mašina koje proizvode, jer to se greje, ima unutra ulje i svega isparenja i prosto radni proces ne dozvoljava da budu prisutna tu lica u takvim okolnostima. I onda se dešava da prekidamo rad, damo im nalog da se prekine rad i tek nastavljamo kasnije u popodnevnim časovima kada se ispune uslovi. U toku ovog toplotnog talasa pojačana je kontrola inspekcije po gradilištima koja proverava rad i poštovanje navedenih odredbi sa akcentom na to da li je poslodavac obezbedio zaposlenima dovoljno vode, da li imaju zaštitnu opremu, češće pauze i prekid rada u toku najtoplijeg dela dana. Bilo je mnogo prijava u prethodnom periodu. U proizvodnji samim, znači nije bilo toliko prisutne inspekcije, ali smo čuli da ima prijava od strane građana koji se javljaju, zaposlenih u stvari, koji prijavljaju inspekciji da imaju nenormalne uslove za rad i onda inspekcija dužna po pozivu da odmah reaguje. Znači da izađe na licu mjesta, da utvrdi okolnosti, da se ispitaju uslovi radne okoline i imali smo ovih dana jako mnogo intervencija i padanja i prekidanja rada i povreda na radu, a sve je to rezultat ovih, ajde da kažemo, nenormalnih uslova za rad. Dakle, apel svima je da koliko god mogu reorganizuju svoj poslovni proces i da prilagodim uslovima koji smo im mi kao lica za bezbednost propisali i koje je država propisala. Ukoliko dođe do požara ili povrede radnika, novčane kazne za poslodavce se kreću od 1 milion dinara pa ne više, a u slučaju krivične odgovornosti čak i kazna zatvora. Ljudski život je najbitniji, kaže profesor dr. Đorđe Vranješ iz Instituta BIT Novi Banovci, a proizvodnja se može nadoknaditi na razne načine.